Dnevni horoskop za 22. avgust 2023. Ovan, ne zahtevajte od sebe nemoguće ako ne želite da ponedeljak bude težak dan. Danas će biti neočekivano mnogo slučajeva i zadataka, a vi ćete morati da izaberete na šta da se prvo fokusirate, a na šta da odložite. Bolje je početi od onoga što vam je zaista važno. Rešavanje tuđih problema može da sačeka. U prvoj polovini dana neće biti lako slagati se sa drugima, ali će druga polovina biti povoljna za komunikaciju. Brzo ćete naći zajednički jezik i sa rođacima i sa novim poznanicima. Nije isključen početak romantične priče. Posao, nemojte biti tvrdoglavi i ambiciozni danas, posebno za predstavu. Osim toga, dan je nepovoljan za pojedinačne poduhvate u karijeri. Čak i ako vam se čini da ste puni aktivnosti i entuzijazma, to će biti lažni znak. Možda ćete u kasnim popodnevnim satima doživjeti slom izazvan stresom proteklog dana. Zato danas ne bi trebalo da prisustujete bučnim kolektivnim događajima i preuzimate gomilu obaveza. Zdravlje, trebalo bi da pokušate da posjetite zubara danas. Iako ovo može biti rutinski pregled, on će pomoći u sprečavanju rizika od ozbiljnih problema u budućnosti. Danas je pogodno i za svojevrsno čišćenje organizma. Zbog toga možete odbiti obilnu večeru, zamenjujući je salatom od povrća ili voća. Ljubav, danas je za Ovna važna kuća ili mišljenje porodice. Ako njihova osjećanja nisu jako jaka, datum će biti pomeren za drugi dan zbog porodičnih događaja ili kućnih planova. Ovan, ozbiljno zaljubljen, poželit će da pokaže svoju strast prema svom imanju ili da je impresionira svojim autoritetom u bliskom krugu. Bik, ne žuri nigde. Na početku dana, malo je verovatno da ćete uspjeti da osvojite važne pobjede, čak i ako se jako trudite. Osim toga, tuđe greške i nedostaci mogu izazvati kažnjenje u poslovanju, pa je bolje biti strpljiv. Ovo vreme je pogodno za rad sa dokumentima, rešavanje organizacionih pitanja i pravljanje dugoročnih planova. Druga polovina dana bit će plodnija, ali će emotivna pozadina u ovom trenutku biti intenzivnija. Pokušajte da ne brinete ako nešto krene naopako. Malo je verovatno da će se pojaviti ozbiljni problemi, sa malim se možete brzo nositi. Pa zašto se brinuti? Posao, generalno, dobar dan u smislu posla i karijere. Nadležni će vas ceniti, a kolege će saslušati vaše mišljenje. Postoji šansa da dobijete novu poziciju koja će doneti zadovoljstvo. Nezaposlenim organima danas je dobra šansa da nađete posao iz snova. Glavno pravilo je aktivnost i uporna potraga za željenim poslom. Zdravlje. Danas bi trebalo da budete pažljiviji sa predmetima za piercing. Nepažnjom možete dobiti ranu koja će nakon slučajne infekcije zarastati dugo i sa komplikacijama. Druga polovina dana je pogodna za bavljenje nekim pasivnim sportovima. Nemojte davati povećanu fizičku aktivnost telu pre spavanja. U suprotnom, kasnije će biti teško zaspati. Ljubav. Danas se ljubavni odnosi bikova razvijaju na veoma bogatoj i neobičnoj emocionalnoj pozadini izazvanoj važnim događajem. Ništa ih ne sprečava da se osvetle iz ove situacije i preusmere tok emocija koje ona generiše u svoj lični život, kako bi ga dodatno obojili živopisnim iskustvima. Blizanci. Dan će biti povoljan za komunikaciju. I poslovni i lični sastanci će proći dobro. Ako želite da impresionirate nekoga, razgovarajte sa ovom osobom danas, teško da će ostati ravnodušan na vaš šarm. Možete uspjeti u slučajevima koji zahtevaju kreativnost. Imaćete sjajne ideje koje niko drugi ne bi smislio. Moguće su dobre vesti u vezi sa radom, važna otkrića i zanimljivi predlozi. Zvezde su spremne da podrže one koji teže ka vrhuncu karijere. Ne propustite pravi trenutak, preuzmite inicijativu. Posao, vaš šef ili kolege sa posla verovatno će vam se obratiti za pomoć. Generalno, dan se može nazvati pozitivnim. Ako treba da iskoristite srećnu priliku, onda neka vrhunac aktivnosti padne u prvoj polovini dana. Zdravlje. Došao je dan, kada konačno možete prošetati do neke teretane ili fitness sale i kupiti pretplatu za mjesec dana unapred.
Ovo će vam omogućiti da ponovo ne odlažete bavljanje sportom u udaljenoj kutiji, a onda ćete uskoro moći ne samo da smršate, već i da ojačate srčani mišić. I zaista joj je potrebna podrška i obuka, jer je rizik od srčanog udara veći nego ikad. Ljubav. Blizanci treba da upamte da ljubavna iskustva ovog dana mogu imati više od psiholoških posljedica po njih. Moguće je da će se u naletu osjećanja preduzeti hrabar korak ili će se potrošiti velika suma. Ovo je posebno verovatno ako se na partnera gleda kao na blisku osobu, a romansa je deo budućnosti. Rak. Danas ćete koristiti mnogima, pa i sebi ako ne gubite vreme na sitnice. Započnite dan sa najvažnijom stvari, srećnom stječajem okolnosti bit će i najzanimljivije. Slušajte svoju intuiciju. Zahvaljujući njenim savjetima, ponašat ćete se korektno u novoj situaciji i postići odlične rezultate tamo gdje drugi nisu uspeli. Druga polovina dana može doneti manje nevolje. Nećete brinuti o njima i s pravom. Uskoro će se sve rešiti samo od sebe. Posao. Dobar dan za poslovna partnerstva. Možda ćete zaključiti obostrano koristan sporazum. Predstavnici horoskopskog znaka koji rade u uslužnom sektoru bit će veoma aktivni. Ako treba da rešite neko pravno pitanje, onda je sve u vašim rukama. Danas ćete možda sresti poznate ljude koji će vam pružiti dobru pomoć. Zdravlje. Danas ne bi trebalo da eksperimentišete sa svojim izgledom. Bolje je ostaviti sve kako je za sada. U suprotnom, morat ćete da se kajete zbog onoga što ste uradili. Ako i dalje želite da napravite neke promjene u svom izgledu, onda je najbolje da poradite na slici. Danas možete intuitivno da izaberete savršenu sliku za sebe. Ljubav. Danas su ljubitelji raka preplavljeni tako jakim emocijama da ponekad njihova diploma prevaziđe skalu. Njihova očekivanja i zahtjevi mogu biti prenaglašeni ili specifični. Nešto će ih brzo pogoditi. Uz kratko poznanstvo, povećana emocionalnost raka možda neće privući, ali uplašiti zapanjenog partnera. Lav. Započnite dan zadacima koje možete sami da rešite. Biće teško pregovarati sa nekim u ovom trenutku, neće biti lako ni objasniti drugima šta vam treba od njih. Na sreću, uticaj pozitivnih trendova će dobiti na zamahu. Ubrzo posle podneva primetit ćete da ste ponovo ispravno shvaćeni. Veče će biti posebno povoljno za komunikaciju, i poslovnu i neformalnu. Možete vidjeti stare prijatelje, otići na romantičan sastanak ili organizovati kućnu zabavu. U svakom slučaju, lepo ćete se provesti. Posao. Vlasti i kolege neće ceniti vašu preteranu aktivnost, pa bi trebalo da usporite. Predstavnici znaka, čija je profesija vezana za ekonomiju i financije, trebalo bi da budu pažljiviji pri računanju. Zdravlje. Nema boljeg vremena za gubitak težine. Stoga, danas možete ili da počnete da se pridržavate dijete ili samo da sebi organizujete neki dan posta. A s obzirom na to da će pankreas danas dati blagi kvar, idealna dijeta će biti kuvana heljda i pileća prsa. Istovremeno, previše aktivna aktivnost mora biti napuštena. Planinarenje je danas najbolje opterećenje. Ljubav. Danas nerešena protivrečnost u romanima lavova može da podsjeća na sebe. Možda nesporazum sa voljenom osobom u pogledu navika i uverenja. Razlike ovog dana mogu izgledati nepremostive, ali zvezde vam savjetuju da verujete sudbini i budite strpljivi, prava ljubav će izdržati test. Devica. Preuzmite složene i obimne slučajeve, brzo ćete postići prve uspehe, shvatiti gdje da idete dalje, bit će moguće dobiti podršku ljudi od kojih mnogo zavisi. Ako se ponašate ispravno, onda će čak i nedavni rivali stati na vašu stranu. U svemu što se tiče poslovnih i ličnih odnosa, oslonite se na intuiciju. Prva polovina dana je povoljna za komunikaciju, diskusiju o generalnim planovima, poslovne i prijateljske sastanke. U drugom, najverovatnije, poželit ćete da budete sami sa sobom, mirno razmislite o nedavnim događajima. Mnoge device će u ovom trenutku imati nove planove. Posao. Danas ne treba očekivati savršen razvoj događaja. Čak i uobičajene okolnosti bit će u senci manjih nevolja i nesporazuma. Ne možete ništa unapred predvidjeti jer će se nešto pojaviti na putu.
Početak dana ostaće upamćen po povoljnoj atmosferi u ekipi. Zdravlje. Danas možete dobro protresti svoje telo. Ovo može biti potpuno odbijanje da jedete i pijete puno vode tokom dana ili pojačano vežbanje. Najbolja opcija bi bila timska igra košarka ili fudbal. U ovom slučaju morate biti oprezni sa vatrom jer je rizik od opekotina veoma visok. A kraj dana se može kombinovati sa bilo kojim tretmanom vode. Ljubav, ovaj dan može postati neka vrsta vododelnice za zaljubljene device. Iskustva koje je on isprovocirala pomoći će im da se konačno uvere u nešto i da se mentalno odluče na hrabar važan korak. Vrijedno je zapamtiti da su emocije ovih dana neobično jake i sposobne da dotaknu tajnu osjetljivu strunu u duši. Vaga, ozbiljno raspoloženje danas će biti teže nego obično. Moguće je da želite da sve ostavite po strani i samo se opustite. Ali takva prilika je malo vjerovatno, ipak morate da uradite nešto korisno. Srećom, ne morate da se nosite sa svime sami. Lako je pronaći pomoćnike. I stari i novi poznanici će vas rado podržati. Odmor je vredan toga. Pokušajte da ne prepuštate svim svojim slabostima, ne testirajte telo na snagu, ne trošite previše na stvari bez kojih možete. Bolje je zapamtiti dobre navike, neke principe zdravog načina života kojih se nije previše teško pridržavati. Šetnje, mala putovanja, aktivnosti na otvorenom će pomoći da se razveselite. Posao. U poslovnoj saradnji budite oprezni, nisu isključene avanturističke situacije do veće štete. Ali intuicija vas danas neće izneveriti. Ako ljudi sa kojima poslujete ne ulivaju poverenje, napravite korak unazad. Zdravlje. Ako ste dugo planirali da odete na važnu operaciju ili korekciju figure, onda to možete učiniti danas. Sve će proći dobro, a period rehabilitacije će biti lak i bez komplikacija. A danas možete posjetiti frizera i pokušati da uradite nešto sasvim novo. Svaki eksperiment sa izgledom bit će prilično uspešan. Ljubav. Danas u ljubavnoj vezi Vage može da se desi nešto izuzetno. Možda će morati da donesu tešku odluku ili podrže partnera u teškoj situaciji. Višak emocija preti da iskrivi sliku događaja i predstavi je u lažnim bojama. Bolje je odložiti važan datum za nekoliko dana. Škorpija. Čak i sa složenim slučajevima, danas možete to brzo da rešite. Odmah ćete ukloniti prepreke koje se pojavljuju sa svog puta, a optimizam i samopouzdanje pomoći će vam da završite ono što ste započeli. Mnogi će želeti da vas bolje upoznaju. Naći ćete ne samo saveznike i pomagače, već i nove prijatelje. Iako će biti mnogo briga, sigurno ćete imati vremena da se opustite. Komunikacija sa voljenim osobama će zadovoljiti, moći ćete da razgovarate o važnim stvarima, sve nesuglasice će ostati u prošlosti. Biće jasno kako rešiti probleme koji su se nedavno pojavili kod kuće, tako da svi budu zadovoljni. Posao. Držite svoje poslove pod kontrolom. Ne delegirajte svoja ovlašćenja nikome, jer svoj posao radite bolje i bolje od drugih. Ako imate kreativnu profesiju ili je vaša aktivnost povezana sa slobodnim radnim rasporedom, očekujte veliki i javni uspeh. Zdravlje. Obavezno danas nađite malo vremena da uradite ultrazvučni pregled unutrašnjih organa. Ovo se posebno odnosi na želudac i jetru. Ovi organi su u stanju da u svakom trenutku mogu otkazati. A da se to ne bi dogodilo, bolje je posjetiti doktora danas. A uveče obavezno dogovorite aromaterapiju. Ljubav. Danas je za Škorpije važno da ne mešaju pravu ljubav sa njenom iluzijom. Ideali nametnuti ovog dana bit će fatamorgana, a obećane nagrade fikcija, pogotovo ako su u pitanju strane realnosti. Čak i ako ste ludo zaljubljeni ili očajnički želite da pronađete svoju sreću, nemojte praviti sumnjive kompromise. Strelac. Dobar dan finansijski. Prvo, moguće su gotovinska primanja, uključujući i potpuno neočekivana. Drugo, postojaće šanse da se napravi dobar posao ili da se uspješno reši kontroverzno pitanje, izbjegavajući novčane kazne ili druge gubitke. Treće, dobit ćete informacije koje će vam uskoro pomoći da dobro zaradite. U drugim oblastima života također će biti primetan uticaj pozitivnih trendova.
lako ćete se slagati sa onima koji su vam dragi. Biće prilike da se pomirite sa osobom sa kojom ste požalili zbog svađe. Veče je savršeno za romantičan sastanak. Posao, početak dana je pogodan za nove izglede, napredak u karijeri. Doći će povoljno vreme za one koji rade na daljinu. Nezaposleni strelci imaju sve šanse da nađu posao koji im se sviđa. Zdravlje, današnji dan je samo stvoren da se malo razmazite. Priuštite sebi opuštajuću masažu ili jednostavno uzmite tretman lepote. Takav odnos prema sopstvenom telu neće proći nezapaženo. Izgled će se promeniti, a unutrašnje sile će se pojaviti toliko da želite da pomerate planine. Ali u isto vreme izbegavajte emocionalne izlive, nervni sistem je već u velikoj meri oslabljen. Ljubav, zaljubljeni strelac ovog dana će učiniti mega osetljivim. Možda će uzrok biti fatalan splet okolnosti, prisiljavajući ih da isključe romansu ili napuste voljenu osobu na neko vreme. Malo je verovatno da će današnji datum postati praznik, ali će pokazati pravi stepen naklonosti prema objektu simpatije. Jarac, važne sastanke i odgovorne pregovore bolje je ne odlagati dugo. Za njih je prva polovina dana odlična jer će vam u ovo vreme biti lako da se slažete sa veoma različitim ljudima. Neki jarčevi će pronaći zajednički jezik čak i sa onima koje ranije uopšte nisu razumeli. Kasnije će biti korisno fokusirati se na rešavanje financijskih pitanja. Važno je slušati intuiciju, a ne tuđe savete. Malo je verovatno da će neko moći bolje da razume situaciju od vas. Nisu isključene male domaće nesuglasice, ali uskoro će svi priznati da ste u pravu. Posao, danas će vam biti potrebna komunikacija i to bez obzira da li je u timu ili u krugu bliskih ljudi. Za vas će biti važno da vas čuju i razumeju. Tek uveče ćete se malo smiriti i početi da cenite trenutke mira odričući se mnogih stvari. Imaćete tendenciju da budete nedosledni i upečatljivi. A ako se preopterećujete na poslu, možete potkopati svoje zdravlje. Zdravlje, danas će najbolji postupci nege biti oni koji će biti povezani sa vodom. Također bi trebalo da obezbedite sebi obilan režim pića danas. Vi to ne primećujete, ali vaše telo već počinje da pati od dehidracije, što potvrđuje i suva koža. I obratite više pažnje na svoju ishranu. Izbegavajte svu slanu hranu. Ljubav. Danas je za jarce važno da harmoniju svojih ljubavnih odnosa ne zavise od uverenja. Na emotivnu pozadinu romana ovih dana snažno utiču različiti pogledi i navike zbog različitog vaspitanja i životnog iskustva. Moguće je da će partner ponekad namjerno zadirkivati jarca. Vodolija. Na početku dana bit će teško slagati se sa drugima. U ovom trenutku bolje je ni ne započeti važne razgovore, posebno sa ljudima koji su vam zaista dragi. Raspravu o radnim pitanjima također treba odložiti ako to okolnosti dozvoljavaju. Ali sami možete da se nosite sa teškom stvari za koju se pokazalo da je van domašaja mnogih. Druga polovina dana će vas obradovati uspešnim slučajnostima. Neki vodolije u ovom trenutku će doći do neočekivanih otkrića ili će se uveriti u ispravnost odluka donetih ranije. Porodični događaji, sastanci sa rođacima će proći dobro. Posao, danas ne očekujte idealan razvoj događaja u radnim procesima, dan će imati dvojak karakter. Čak i vaši neočekivani hirovi mogu postati velika prepreka za sprovođenje nekog važnog pitanja. Zbog svog neznanja, rasejanosti i nepažnje, lako možete pogrešiti. Budite oprezni i pokušajte da ne krenete na pogrešan put. Zdravlje. Danas možete sebi priuštiti skoro svaku fizičku aktivnost. I najviše od svega u ovom slučaju, trčanje je pogodno. I danas, zvezde preporučuju posetu oftalmologu jer zamor očiju signalizira smanjenje vida. Ljubav. Danas će vodolije morati da računaju na emocionalno nabijeno okruženje. Čak i ako kontrolišu svoja osjećanja, ova ili ona sitnica ih može povrediti. Partneri se u tom pogledu neće razlikovati od njih. Ako se par dobro nosi sa emotivnim delom veze, moguće su spoljne komplikacije. Ribe. Danas će vam biti od velike koristi diplomatski talent i sposobnost da ostanete mirni.
morat ćete da tražite pristup veoma različitim ljudima, izgladite oštre uglove, pregovarate sa onima od kojih biste se radije klonili. Neće biti lako, ali možete to učiniti. Bolje je ne donositi nikakve odluke na brzinu. Najverovatnije će vam trebati kratka pauza da razmislite o stvarima, da donesete prave zaključke. Vaši bliski će vam biti od velike koristi za savjet, posebno u vezi sa porodičnim stvarima, prijateljstvima i romantičnim vezama. Posao, imat ćete previše posla, ali ćete se sigurno snaći, jer shvatate da sve mora da se uradi na vreme. Što više, verujete da prvo treba da se uradi najteži posao. Ovog dana moći ćete da se pokažete kao odlučan i odgovoran radnik, a zahvaljujući svojoj istrajnosti, savladat ćete mnoge prepreke. Zdravlje. Današnji dan je savršen za protezu ili samo posjetu zubaru. Stoga, ako uspete da pobegnete, ne propustite ovu priliku. Danas će se ispostaviti stvari za one koji žele da izvrše promjene u svom izgledu, pa makar one bile i drastične. Svaki eksperiment će biti krunisan uspehom. Ljubav. Ovaj dan obećava ribama svetle i snažne ljubavne emocije. Budući da su na sedmom nebu od sreće ili njenog iščekivanja, neće odoleti iskušenju i daće slobodu mašti. Možda će biti skloni da trče napred u ljubavi, da precene svoje sposobnosti ili da ulepšaju zasluge svoje strasti.